znamo se 100 godina, što kaže narod. Poštujem vaš rad, od kako znam za vas, znam za vašu borbu, za vaš rad sa vašim bratom. Dokle smo stigli? Ajde najprije o tome, s ovim poslom koji vi radite, s ovim životom koji živite. Pa što da vam kažem, svake godine da bi opstao mora da povećavaš 10%, da bi bio na nuli. Trudimo se i dan danas, to isto radim. Stigli smo do 200 grla ukupno, stoke, krave, junci, telad. A imali ste? Počeo sam 80. godina sa dve. Sa dve? Sad imamo 200. Posao mora da se radi 24 sata. Ali je sve teže i teže i teže. Uslovi? Uslovi, ako umeš da se snađeš. Kao u džunglu. Umeš da brzo begaš, umeš da kopaš rupu ili da se penješ na drvo. To ti je sad u ovom sistemu. 70 godina je isti tempo uništavanje seljaka. Ništa se ne menja, jedna dobra propaganda, živi se lepo. Od toga nema ništa. Menjaše se i onija, i ovija, i onija, sve nam je isto. Nećemo da pominjemo politiku, ali... Ne, ne, život pominjemo, politiku ne. Pa da, ali zato moje selo imalo 170 domaćinstva, sad ima 50 aktivne domaćinstva, 110 stanovnika. Za 10 godine neće da ima 5 domaćinstva u selu. Iako smo blizu Pirota, to sve bega i bega i bega. Ali vi ste dobro organizovano domaćinstvo, znam vas ja dobro. Jer kakva je saradnja s državom, sa gradom ovde? Da li vas razumeju? Pa da vam kažem, smišljeno nas razume. Mi imamo preko 19 grla, mi nemamo pravo na podsticaj. Ako bih hteo da konkurišemo negde, toga te izbrisujete. Ako imaš 18 krave, onda može. Ako imaš 19, ne može. Saradnja korektna. Zdravo, zdravo. Država daje premiju za mleko i za krave daju premiju. Što nije realno, ali nema veze. Da jedna ovca vredi 50 evra, a da je ovaj 7000 premiju. Krava vredi 2000 evra, bila je premija 25.000. Od toga 5.000 uzima veterinarska. Sad čujem da je povećana premija. Vaši prijatelji su prosipali jedno vreme mleko. Mi to nismo radili jer držimo se isključivo za jednog prerađivača. To je Imlek, korektan je, plaćaju u dan, ali traže kvalitet. I traže super kvalitet, mi to poštujemo i zadovoljni smo i ne želimo da ga menjamo nikada. Kome prodajete? Imlek, to je, da kažemo, najveća mlekara u Srbiji. Korektno plaćaju, ali traže količinu i kvalitet. Još nisu, 8 godine smo u saradnji, još nisu zakasnili jedan dan na isplatu, ali je strogo kontrolisano mleko. Koliko vi možete mesečno da im isporučate i koliko je to dovoljno za kompletnu organizaciju vašeg rada i života? Isporučujemo od 30 do 40 tona mesečno. Sve zavisi od laktacije, zavisi koliko su muzde krave na muži i tako. Imamo dobar prosek štalski i dobru ishranu, imamo svoju hranu, radimo puno i sve radimo, šta da kažem, vrhunski radimo i ostane, ali ne može sa dve krave da se živi. Vi ste uključili celu porodicu, svi radi? Pa, šta da vam kažem, radimo i malo više, a šta se radi, nazad ne možemo. Šta treba da se promeni, da ste vi neko što beše ono više? Ne može da se ovde ništa promene. Ovde 70 godina se ne menja ništa, seljak se uništava. I eto, to je ogledalo, da kažemo, politike od 45. godine na vamo. Prođite, sela su sva pusta. Evo, komasacija u Gnjilan, 30% se ne radi. Zašto? A kako objašnjavate, kupili su dvojica ljudi, dva čoveka su kupili mlekaru pirotsku.
koja je nekada bila za veliko poštovanje. Eno ih stoje, ne mogu da krenu, nema mleka. Ja bi ti ljudi posavetovao da dođu na jedan razgovor sa mnom, da im kažem šta će im mlekara kad nema mleko. Neka u Pirotu koliko mlekara ima? U Dimitrovu da ima mlekara. U Pirotu ima 3, 4, 5 male ove sitne. Niko ne pravi farmu, svi prave mleko. Da. Ona pravi mlekaru za godinu, dve, kupi kamion od 20.000 evra, proširuje mlekare, a mleko niko neće farmu da pravi. A od čega se pravi? Tu se pravi dani sira, ovde se prave dane banice, onda se pravi vurdijada. Od čega mleko nema? To treba da se forsira, ali to niko ne forsira i tako. Situacija sa ovčim mlekom je isto skoro. Još grđa, prodaju ovčji sir, prodaju ovčji kačkaval. Prođite da vidite koliko se mleko pomuze od ovca u Pirotu. To sve falsifikat, ali sve to dozvali. Prodaju sir na pijac, čovek je se obogatio, prodaje sir, kući nema ni mačku. A gde ima ovca, najviše sir proda u Pirotu on. Sve što se loš sir proizvede, on ga proda. On ga otkupi od seljaka po 300 dinara, a građanje neka jedu.